Welcome guys to my new video. Best ljudi, broš moj novi video. Danas igramo World of Tanks, znači World of Tanks, what the shit, World of Tanks. Šalim se, World of Tanks, znate, ono, ja najviše volim tu igricu da igram, znači ono, kad imam vreme ja igram nju najviše. Tako da ono, imam Cruiser MK3. Tako da mi danas idemo, on je ready for battle. Danas igramo, znači to, znači idemo u battle i ono, igrat ćemo danas World of Tanks malo. Čisto radi promjene, ono, šta znam, bit će nešto tako. Ja sam došao u škole pre 7 i po vremena. Sad je 1.45. Pa, ono, igramo malo World of Tanks, pa... Tako igram u World of Tanks malo, ja znači ono malo gutalj piće. WTF, sjebi sam se bro. Uf, leko sam se, ne znam, gledaj to. Idi ovo, le. Le, bem ti pivo. Pijena gleda. Znači ljudi, tako da ono, drinkujte malo, pivo nije ništa loše, pite malo tako to. Uživajte u ovom videu, ako nisi već lajkuj sad brata i tako to. Ono, napišite mi, stavit ću na Instagram story, ono, napišite mi šta da snimam, brate, vidjet ćemo, imam još neke challenge, da, samo moram da nađem još nekog to da radimo. Ono, ovako, prije nego što krenemo da pozdravimo neke ljude u ovom klipu, to je, pozdrav za Saru Pantelić, pozdrav za Makija Pantelića, pozdrav za Jovana Milića, pozdrav za Marka Blaževskog, broba. Pozdrav tako za dosta tih ljudi, pozdrav za koga još, pozdrav za Kobricu, Jovanu, pozdrav za Prkija, pozdrav za Uroša, pozdrav za Igora, pozdrav, ne znam više koga da pozdravim, ali ono, to... Ono, brate, šta dajmo, brate, će mi imati što će napravimo. Znači ono, ja trebam ljudi, imam tu, koga zanima nek mi se javi, ako hoće imam Matchbook na prodaje, ako hoće nek se javi na Instagram, mogu konfiguraciju da mu pošaljem, nije problem. Laptop je vrh, znači ono, nije sad nešto da ga hvalim, ali ono, kažem, meni je ono full. Sviđa mi se kao laptop i kao marka, ono, razumete, Matchbook. Tako to, ne razumijete, ja ne mogu ovog da ubijem, ja sam glup. A ovog ću gleda da pogodim. Sije koja fršeraja bila, a? De nestade pizda mu materi na čarama. To je to što se tiče toga, inače drugo što sad da vam reknem... Nije stao bre. Kurva jedan. Još tu mi prikazuje na mapi, mi prikazuje da je ovdje. Ali on nije tu, kao nešto se sakrio, nešto kao... Baš. Tako ljudi, ja vam kažem, znači ono, koga zanima taj Matchbook mi se javi, ja ću da mu prosledim. Information for this shit, da jebem ti majku u pičku, da ti jebem. Ja... Ma de znam, nemam pojma. Tako da, ono, koga zanima to nek mi se javi, ono, ja ću mu poslati konfiguracije, znači možda vidi slike, ću mu poslati da pogleda laptop. Laptop nije loš, mogu to da reći, dobro, ajde sad ovako da kažem, ovako, konfiguracije procesa mu je, znači, 2.80 nešto, valjda, toko nešto. RAM ima 8 GB, memorija 256 MB, tako nešto, ono, krkabarvagam. Za više informacije javite se u DM na Instagramu, ako želite. Ono, idemo u next battle, ljudi izvinite što ono čutim, brate, pišem ovdje na Whatsappu, znate, trebam da sredim. Imam jedan, bro, s ove strane, bro, ne znam ni s koje s ove. Imam jedan ovaj laptop tu da sredim, tako da kad sredim taj laptopić, bit će fuć. To će bud ekstra, brate, znači ono bit će ekstra. Woo! Ajmo u next battle, 10, 9, 8,
6, 7, 3, 2. Ovdje nema četiri, brate. Sam ja pijen, ali imam četvorku malo pre. Dobre. Ono, ljudi. Vidite moju masku, to je moja maska bila kad sam pao s motora. Znači, ono, jebala se skoro, vidite kako si, čekaj, kako se vidi. Znači, vidite kako je pojebana. Ima Samsung GP 2016. Fon je full. Evo moja cura, brate. Moja cura tu. Na pozadini, ono. Ne znam šta je držim, brate. Svako jutro kad je vidim, ja se plašim. Šalim se. Plašim se nje. WTF. Tako da, ljudi, ono, brate. Ko će, nek se javi. Imam Acer kompjuter na prodaju isto. Ko želi. I tako to, ljudi, šta znam drugo vam reći osim toga, to je sve što... What the fuck, sine, šta je ovoga, Juri neko? Ne, bre, kome puca? Pa puca li ti majku, bre, na grobu, mamu, ti je mršu pičku, mate? Jebo sam ti majku, jebo sam ti, i da si, kako se zove, mamu, ti jebam, kebaše te, treba da te ubije, bre, usta te jebem. O, jebem ga usta da ga jebem, ajmo još jedan battle, ono... Sine. Ono. Šta mislite, danas snimamo challenge neki s paprikama, nešto uzet ću kruze, nemam kaj jedan bolje nego ovaj drugi. Nešto kao challenge s paprikama, nešto, nemam pojma šta. Tako da ono, ljudi, ako vam se svidi klip, šta dam drugo da vam kažem, nemam pojma drugo šta da kažem, brate. Nisam pametan. To je pametan, niti kad si bio pametan. Na ovom drugom frontalu mi je prazna baterija, tako da šeta. Vidite, ljudi, kad ugasim ovo svjetlo, sjebe mi sve svjetljenje skroz. Zato pališ svjetlo, ostaneš na white, i onda je full extra. Imam ovaj daljinski, ono menja boje na njega, razumete, to nešto kao radio, kao nešto ne. Kao nešto, sad mi igramo dalje, kao... Tako. Ajmo, bruzer, ajde, brate, zaverglaj se, sine, ajde. Evo ga, bata se zaverglao. Jebo sam u majku pičku, ajde. 8, 7, 6, 5... pet nema sad, pet nema, majku ti jebem, viš da pet nema. Malo pre 4, sad 5, jebote, kako preskačete, brate, to je komplikovana igrica, glupa. Jebem ti brojke, kad ne znaju ni oni dobro, ja sam, ono... O, majko moja, ajde brže malo, tu ta bugarin te čeka. Glavo, zgazi fiću kao beba zračku štricu. Idemo sad ovdje gore, nemam pojma, pratim ove likove, BZVZ nešto. Evo ga, jedan Cruiser 3 se javio vamo dole. Ajde, milojice, će ti zađeš, a? 15 na sat, 12, 11, ajde. Ajde, ziđi, ljubite otac, ajde, tež kašo moj. Teža ka zemlja, jebem ga, ustane, može ziđi zubo brdo, gle. A brdo nini ništa uz brdo, ono. Kad nini, nima, šta evo, 50%, šta evo, 30% uz brdica, nije to nešto. Aj sad da dođe neki da me kobne s ove strane i da mu jebo ga, kurac. A, o bože. Tako da, ljudi, ono što znam da vam kažem, svi mi pitate, mislim, nije svi, dosta njih me pitalo, zašto sam ja, zašto se ukipim onako pred kamerom i tako to, razumete? Pa ljudi, ne ukipim se ja zato što me je sramota ili tako to, nego ukipim se zbog igrice, razumete? Ono, unesem se u igricu, zagledam se u nju, razumete? I onda nemam, ono, brate, nemam osjećaj da gledam u kameru, razumete? I to je to, ono, glupo bih bilo, gledam ovako, mislim, stalno gledam u vas, bro, mislim, gledam u kameru. Ko gleda u kameru još, ljudi? Ja nisam vidio tog lika koji još gleda u kameru. Ali ono, ja gledam s vremena na vremena, povacim pogled malo, tako to, razumete? Ali, okej, nije to poenta ovog klipa, nego da igramo World of Tanks. Ako me neko ne ukeba. Razmišljao sam da li da napravim novi kanal, mislim, ne skroz novi, nego da napravim još jedan kanal, da ubacim... Oh, fuck. Da ubacim... Ne, jebote, će da mu kebaju sad. Da ubacim... To da mi bude samo za game... Ne, šta evo.
50%, šta, 30% uzbrdica, nije to nešto. Aj sad da dođe neki da me kobne s ove strane i da mu je, boga kurac. A, o bože. Tako da ljudi, ono što znam da vam kažem, svi me pitate, mislim nije svi, dosta njih me pitalo, zašto sam ja, zašto se ukipim onako pred kamerom i tako to, razumete? Pa ljudi, ne ukipim se ja zato što me sramota ili tako to, nego ukipim se zbog igrice, razumete, ono, unesem se u igricu, zagledam se u nju, razumete, i onda nemam, ono, brate, nemam osjećaj da gledam u kameru, razumete. I to je to, ono, glupo bih bilo, gledam ovako, mislim, stalno gledam u vas, brate, mislim, gledam u kameru. Ko gleda u kameru još, ljudi? Ja nisam vidio tog lika koji još gleda u kameru. Ali ono, ja gledam s vremena na vremena, povacim pogled malo, tako to, razumete. Ali, okej, nije to poenta ovog klipa, nego da igramo World of Tanks, ako me neko ne ukeba. Razmišljao sam da li da napravim novi kanal, mislim ne skroz novi, nego da napravim još jedan kanal, da ubacim, da ubacim, ne jebote će da mu kebaju sad, da ubacim to da mi bude samo za games. Kažem vam ljudi, razmišljao sam, znači da otvorim taj drugi kanal, ono što znam da napravim nešto kao to, razumete, da... Da igram samo i tu da izbacujem igrice, na ovaj drugi kanal da izbacujem ono videoklipa normalno kao što sve videoklipove radim i tako to, ali ono, to sve zavisi kako vi mislite, šta ono, napišite, ne znam, napišite komentare ili da li želite tako, zato što meni nekako, ono, šta znam, napravim kanale i tako to, meni sve jedno, ali ono, kaj znam reći, tako da...